23-godišnja Ana Anastasov iz Stare Pazove pre par dana postala je 10. novo ime Srbije i tako približila svoj umetnički rad široj publici. Njena muzička priča najjače je odjeknula. Ja nisam mogla da verujem kolika je tu podrška u pitanju i mene je zapravo taj talas te prve podrške povukao da ja nastavim da promovišem svoj rad i svoju priču i da pokušam da uspem. Tako da moram da kažem da je zaista takmičenje jeste da donosi nagradu i neku vrstu promocije, ali je ta podrška nešto čega ja stvarno nisam bila toliko svesna i to je ono što je za mene u stvari nagrada nakon svega. Ova talentovana devojka svoju ljubav prema muzici gaji od malena i prvih klavirskih nastupa, a danas uspešno povezuje sa naukom, ali i ekologijom. Osmislila je zvučnu instalaciju Aerosonar koja pokazuje zagađenje vazduha i uticaj čoveka koji publika doživljava kroz muzičku kompoziciju. Titula Novo ime muzike samo je stepenik više ka njenom cilju. Moj dalji cilj je da nastavim da se usavršavam, da komponujem, da učim, takođe da nastavim da upoznajem nove umetnike i jednog dana sebe vidim u nekom svom studiju. Još uvek ne znam gde, ja zamišljam to mesto, taj grad, da ja vozim neki biciklo i da idem ka tom studiju. Vidjet ćemo da li je Göteborg taj grad ili neki drugi, ali ja sebe prosto vidim u svom nekom kreativnom prostoru gde stvaram. Da bi se vratila u Švedsku i nastavila studije eksperimentalne kompozicije na Akademiji muzike i drame, a nisu neophodna finansijska sredstva. Pobedom na ovom takmičenju stekla je i podršku novih prijatelja, a svoj put u Göteborg planira s proleća.